Supružnici Desimir i Vaneža i Dragana Ilić u Zabranu su živeli pune 3 godine, sve do 16. maja, kada je poplavni talas skoro do krova potopio njihovu kuću. Pukom srećom uspeli su da sačuvaju ono što je najdragocenije, svoje živote. Evo, odavde je bila voda. Znači, ja sam se povuka, čamcom su me izvukli, kada je bilo 2 metra vode u prizemlju. Desimir se sa suprugom doselio u Zabran iz Beograda na ovo imanje koje pored kuće ima i 22 ara placa. S obzirom da je nezaposlen, gajio je voće, povrće i živinu. Prodavali smo jaja, sve je otišlo, znači nemamo ništa više. Kako vidite, eto, ostale su, zahvaljujući Bogu, 2 patke i 1 kokoška, ovo drugo... Kako vidite, ništa nam nije ostalo. Drva smo bili spremili za zimu. To je, evo, možete snimiti u šumu, da je sve voda odnijela u šumu, tako da ne znamo kako dalje i šta dalje. Znači, ovde je baš voda najduže zadržala, znači bilo je preko krova. Ovo je gore kamena vuna, puno je vode još uvijek i blata, čekamo inspekciju. Kao i u mnogim obrenovačkim kućama, pokućstvo je potpuno uništeno. Radimo dezinfekciju. Kad to završimo, još uvek ćemo da završavamo ovo čišćenje, čekamo inspekciju da kaže da li je bezbedno za život. U svakom slučaju, u planu nam je da sve što možemo raščistimo, sredimo, da barem osposobimo jednu prostoriju, što kaže moj muž, da može da se živi. Ovaj bračni par svakodnevno dolazi iz Beograda kako bi pokušali da svoje domaćinstvo dovedu u iole normalno stanje, ali i na tom putu do Obrenovca nailaze na prepreke. Imamo problem i oko prevoza. Pretpostavljam da to većina građana Obrenovca ima problem, jer više nam ne priznaju potvrde za prevoz, što smo dobili iz opštine Obrenovac. Rekli su nam da to je prestalo da važi od 1. jula, a ljudi i dalje čiste svoje kuće, tako da taj problem je i dalje ostao, nije rešen. I pored svih otežavajućih okolnosti, ova porodica ostaje pri svojoj odluci. Ja se vraćam, ja nemam kud drugo. Treći put bježim. Bježim iz Hrvatske, bježim iz Kosova, bježim od vode, iz Obrenovca, kud dalje. Ja se vraćam. Neka se ruši kuća, ja se vraćam. Znači, nemam kud drugo. A kako će se snaći, samo oni znaju. Važno je da su hrana i kuhinja obezbeđeni. Evo, pogledajte kruške, koje su nenormalno bile rodle, što je bilo u vodi, to uništeno i nećemo jesti. Gore, što je bilo iznad vode, ja jedem. Nek se otrujem, baš me briga. Vaša je. Na moje. E, sad je ovo moja privremena kuhinja, znači druge nemam, ništa mi nije ostalo od kuhinje, ništa drugo nego, evo, tu mi je i spavača, i kuhinja, i sve što imam, znači sve što mi je ostalo, tu je. Tako da vidi, narod da vidi, znači da se može i dalje živjeti. I prosto je neverovatno da smo upoznali još jednu porodicu koja sa osmehom i nadom prolazi kroz svoje muke. To je nešto što ova poplava iz Obrenovca nije mogla odneti.